Pa jesam zadovoljan sam. Iskreno očekivali smo ovakvu utakmicu iz razloga što smo poučeni iskustvom iz prvog kola kad smo ovde poraženi 1-0. Znali smo šta možemo da očekujemo od ekipe Čelika. Sve smo uradili da anuliramo te njihove neke dobre stvari, uspjeli u tome i jedino što mi je žao što je rezultat mogao da bude ubedljivi. Ne sporim kvalitet Čelika, međutim ovu utakmicu smo stvarno odigrali mnogo bolje. Preuzeli smo tu ulogu favorita i opravdali.